Klešta za pop nitne koriste se za mehaničko spajanje različitih materijala. Najčešće se koriste pri limarskim radovima. Pop nitna je posebna vrsta šuplje nitne koja se koristi kada imaš pristup materijalu samo sa jedne strane. Sastoji se od šuplje zakovice i fige koja se pri postavljanju zakovice deformiše i zatim prelomi. U setu se nalazi 100 pop nitni sa 4 različita prečnika. Pre postavljanja zakivaka, prvo moraš izbušiti rupu u limovima koje želiš da spojiš. Zatim se pop nitna zajedno sa trnom ubacuje u alat za zakivanje i uvodi u izbušenu rupu. Pritiskom na ručku primenjuje se sila zatezanja na nitnovanu šipku. Gumb nitne gura na nitnu čauru. Time se na slepoj strani povećava njen prečnik i ona se fiksira. Na predviđenom mestu loma, klin se lomi i ispada iz šuplje zakovice. I tako, za nekoliko sekundi imaš čist i čvrst spoj. Savršeno za limarske radove, montažu lima ili uradi sam projekte. Samo kreni. Možeš to!